Društvo opruge stigle. Juče naručio, danas stiglo. Super. Roller.com. Reklama jedna besplatna. Ali nema veze. Opruge su puno duže. Ali sam gledao naspram kvačila. Kad se sabije, to je to. Opruga, kad se maksimalno ovo podigne gore, mora da bude odavde do dole. Znači, odavde do dna kad se sabije. I ova je takva, pogledajte, kad sabije, ali ostane prazno. Ova, isto tako, kad se sabije, može da skroz do ovde. Tako da, neće biti predugačke. E sad, uopšte ne znam koju da stavim. Stavit ću crnu. Ona piše 1500 obrtaja. Znači, na 1500 bi trebala da počne puštati. Bela je 1000, plava je 2000. Stavit ću crnu, pa šta bude. Neki su mi dali sugestiju da malo ošmjedlam pakne. Evo, rešit ćemo to. E sad treba biti maher, pa jednom rukom stisnuti obrugu, a drugom zašrafiti maticu. Naravno, neko će reći da to stavim nogama, ali moći to i rukom. Malo muke, ali šta sad, ima mene. Evo ga iz prve. Hoće ovaj navoj da krene nakrivo, morate jako biti pažljivi. E sad da vidimo da li ću moći skroz da raširim kvačilo. Ide, ali mnogo teže. Zategnem do kraja i montiram. Možda ste i primetili, a možda i niste. Stavio sam pogrešno kvačilo. Stavio sam drugo, pa sam ga opet malo ošmerglo i ovo. Već kad sam stavio oprugu, nije bitno. Sad nisu one plave, nek su originalne, pa vidit ćemo kako ide ovo kvačilo. Ako ne bude dobro, stavit ćemo ono plavo. Nema veze. I ovako, malo sam se provozao. Odlično ide, odlično vuče, uopšte ne proklizava, ali krajnja brzina je malo manja. Sad ide maksimalno 60, juče sam ga vozio nepunih 70 km. E sad ću probati da stavim malo teže rolnice, stavit ću 6 gramske, nemam 5, bile su 4. Sad ćemo staviti 6 grama, pa ćemo da vidimo da li će uspeti da izgura varijator skroz do kraja. To je to. Ide sad neki 67 km, ajde kažemo. Još to nije dobro razrađeno. Neće više ništa dirati za sada. Postavit ću ovako, malo ću ga voziti da vidim šta se dešava. Par dana ništa oko ovog neću raditi. Malo ću ga voziti. Vidjet ću kako se ponaša, ima li nekih problema.
ostaviću ovako, znači 6 grama rolnice i crna opruga na kvačilu. Pa ćemo da vidimo kako, šta, da li će trošiti kajš, neće trošiti kajš, da li će proklizavati, da li će biti zadovoljan, pa vidjet ćemo. A u međuvremenu radit ćemo nešto drugo. Do tada, društvo, veliki pozdrav za sve. Ćao!